Dobro večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović i posle duže pauze ponovo smo u emisiji Komentar. Govorimo o aktuelnim dešavanjima. Večeras će samo komentarisati predsednik opštine, gospodin Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. I meni je nekako uvek neobično da vam kažem dobrodošli, jer mi smo došli kod vas ipak. A dobro, dobro večer. Dobro večer. Kažite mi za početak o budžetu, evo, usvojen je krajem godine i to je najaktuelnija tema u ovom trenutku i zašto će on biti utrošen i koliko iznosi? Jeste, pre svega to je zaista jako važna tema početkom svake godine, ali mi pre svega smo ove godine, do kraja prethodne godine za narednu godinu usvojili budžet jedan koji je veoma realan, što na što sam veoma ja lično ponosan, iz razloga što u principu je bila praksa da budžeti se usvajaju nerealno, odnosno da budu po željama građana ili mesnih zajednica, da ne bude to realno sprovodivo što tiče investicija. Znači, ove godine smo usvojili budžet, kažem, od 2 milijarde i 600 miliona, koji je samo negde 7-8% veći nego prethodni, koji je ostvareni prethodni. Znači, da bude jasno građanima, ovaj ostvareni je, znači, potpuno realan ostvareni, naravno, nešto smo planirali malo više, zato što imamo određene planove i oko prodaje zemlje i očekujemo da je ovo zaista realno, a ako je usvojen realan budžet, onda i ono sve što je u budžetu realno je očekivati da će biti realizovano. I to je ono u stvari što je jako važno i što do sada retko kada je bio primer. I zato toliko o budžetu i razgovaramo i mislim da to treba da bude praksa. Naravno, po ugledu na republički budžet i na premijera Vučića i mi koji vodimo lokalne uprave treba tako se ponašamo, jer kažem da realan budžet garantuje realizaciju onog što je u njemu. I još što je tu veoma zanimljivo, što se tiče budžeta opštine Stara Pazova, da nekih gotovo 40% je za investicije. Kažem, generalno ranije je uvek praksa bila da mnogo manji procenat budžeta ide za investicije, zato što mnogo toga se troši na ove redovne obaveze. Naravno, uz jako dobar rad javnih preduzeća, gde ne izdvajamo za dotacije javnim preduzećima, nego gde se javne preduzeća finansiraju iz svojih zarađenih sredstava, mi smo stvorili mogućnost da realno napravimo ovoliko visok procenat za investicije u budžetu. Tako da znači da ćemo ove godine negde računamo oko 800 miliona uložiti u investicije po našim naseljenim mestima i veoma značajne i kapitalne investicije za građane tih mesta. Kažem, zato je ovaj budžet specifičan i ovo je jedan od najboljih budžeta, a ja sam dugo u lokalnoj upravi, jedan od najboljih budžeta koji je opština Stara Pazova usvojila do sada. I ono što je najvažnije, znači godina je završena bez zaduženja, znači ista situacija koja je prošle godine, vi u ovom vaš drugi mandat. Jeste. Mi se u prethodnom mandatu nismo zaduživali, nego smo servisirali nasleđene dugove i obaveze, tako da i to je jako dobro da određeni broj kredita izašao, da veliki broj tih kreditnih obaveza izlazi do juna ove godine i gde imamo sada plan da i ono što je ostalo refinansiramo, tako da vam bude jako lagodno, lagano da to sve servisiramo, vraćamo. Kažem, kad smo uspeli onako visoke kreditne obaveze gde smo imali i po 20-30 miliona dinara na mesečnom nivou da servisiramo, uspeli smo se redovno i uspeli smo naravno sve investicije koje su završene ili do nekog određenog nivoa završen, da sve isplatimo, platimo, tako da smo potpuno relaksirani što se tiče duga i obaveza ušli u 2017. godinu. I koje su naseljena ugroženja? Koje će biti prioritet sada kada već govorimo o budžetu i izdvajanju ovdje? Pa generalno, veoma ravnomerno su raspoređena sredstva. Naravno, prema potrebama i veličini naselja, zato što naša dva mesta, Stara i Nova Pazova, su daleko veća od ostalih mesta, tako da i mnogo više sredstava će biti uloženo u ta mesta. Ali generalno u svakom mestu imamo jednu od velikih ili dve kapitalnih investicija koje su jako važne za ta mesta. Puno ćemo uložiti ove godine u prosvetu, odnosno u poboljšanje uslova za naše učenike, tako da ćemo potpuno sanirati, rekonstrukcija, generalna sanacija škole u Belegišu, u Novim Banovcima, izgradnja dve školske hale, jedna u Staroj, jedna u Novoj Pazovi i sanacija škole u Vojki. Tako da to je, što tiče školstva, zaista ove godine dosta, pored, između ostalog, i u svaku školu pomalo ono što je neophodno, ali ovo je sada, kažem, na ugodnu prirodnost, tim što ćemo i narednih godina nastaviti svake godine da po nekoliko škola potpuno adaptiramo. Jer svedoci smo da
prosto je to, škole su naše, nisu, da kažem tako, u lošem stanju, ali generalno to se uvek traje više godina da se ne ulaže, ali sad smo, kažem, napravili takav budžet da ćemo ove godine puno ulagati u tom pravcu. Mislim da je jako bitno da pomenem u 2016. godini koji su projekti infrastrukturni završeni. Kompletna rekonstrukcija centra Vojke, ali tako je jedan od... Pa da, to je još jeste jedan važan projekat koji je još u izgradnji. Ovo vremenski uslovi su zaustavili, ali veoma kapitalno projekat za to, za to naše mesto. Zato što generalno to je jedna moderna raskrsnica i uređenje kompletnog centra, s tim što ćemo, kažem, u sljedećoj fazi rekonstruisati, u stvari urediti fasadu crkve i svih tih nekih društvenih objekata koje su, ali također škole, kao što sam već malo pre napomenuo. Sada je trenutno u toku unutrašnja adaptacija, planiramo posle naravno iz polja to, pošto će to sve jako lijepo da izgleda, i te društvene objekte koji se nalaze uvek u takvim mestima u centru, da potpuno renoviramo i da to sve da jedan izgled jednog, da kažem, evropskog mesta. Ta investicija je vredna 40 miliona dinara i ono što je zanimljivo, to je vaš prvi projekat, dakle prvi projekat opštine Stara Pazova sa Ministarstvom privrede, je li tako? Jeste. Ali niste sarađivali. Jeste, to je prosto, pojavio se konkurs i gde smo 50-50 posto finansirali Republičko ministarstvo privrede i opština, tako da to je, evo sada je se pojavio novi konkurs i aplicirali smo za izgradnju infrastrukture u industrijskim zonama. Pojavio se konkurs i verujemo da ćemo sad ponovo, pošto je ovo kao uspešan projekat prošlo, da ćemo ponovo imati uspeha i na ovom konkursu koji je trenutno u toku. I evo kad dalje pričamo o infrastrukturnim projektima, tu je izgradnja kružne raskrsnice. Tako, to je nešto čemu smo pričali u posljednjih... Jeste, ima nekoliko projekata koji su u toku, tako da kažem, to je izgradnja kružne raskrsnice kod bazena, ali tačnije to je neki centralni deo naše opštine, odnosno jedna raskrsnica gde se prosto ide u svim pravcima naše opštine, i prema Novoj Pazovi, Staroj Pazovi, Banovcima i Vojki, i trenutno je očekujemo do kraja ovog meseca da bude izabran izvođač, raspisan je konkurs, zajedno finansiramo sa pokrajinskim fondom za kapitalno ulaganja, koji za ovaj posao izdvaja 70%, opština 30%. Isto tako ugovorena je izgradnja tri kružne raskrsnice sa spajanjem tog puta od izlaza Stare Pazove do nadvožnjaka, do autoputa Beograd-Novi Sad. 40% finansira opština, 60% Putevi Srbije. To je već završeno, potpisan ugovor, izabrani izvođači, tako da to očekujemo ranim proletnim danima, odnosno kada prođu uslovi zimskog režima saobraćaja, da će krenuti radovi na tom delu puta. Ovo izgradnja petlje sa isključenjem na autoputa E75 je recimo jako važno i zbog privlačenja investitora. Jeste, to je jedan od najvažnijih projekata, može slobodno reći višedecenijski, višedecenijska želja i građana Nove Pazove i svih ovih privrednika koji rade u industrijskoj zoni u Novoj Pazovi i sada u ovoj četvrtoj industrijskoj zoni između Stare i Nove Pazove. Tako da to je jako važan, kažem, moment. Negde skoro smo i razgovarali u vladi oko tog projekta i očekujemo da do negde do 1. maja ta isključenje, odnosno to treba da bude završeno. Naravno, tu je bilo niz problema, pre svega tehnička dokumentacija ili imovinsko-pravni odnosi koje je opština prihvatila na sebe. Projektnu dokumentaciju, imovinsko-pravne odnose, to je bilo jako teško, negde preko 20 privatnih parcela gde je i negde i više vlasnika. Uspeli smo da regulišemo da opština postane vlasnik tih parcela, pa posle toga da prenesemo na Republiku Srbiju, na državu, tako da Putevi Srbije mogu da investiraju u tom delu. I veoma smo ponosni na to, zaista to je bio veliki posao, dugo i trajao, ali evo kažem do 1. maja, pošto velika kompanija Lidl počinje sa radom negde oko 1. maja i sada već imamo pregovore sa nekim novim investitorom u toj industrijskoj zoni koji će graditi svoje velike objekte, tako da će to biti veoma značajno da negde, eto kažem, na proleće ta petlja počne da funkcioniše. Pa to je i logično da bi investitori došli, prosto prvo se mora srediti te infrastrukturni problemi, a u Pazovi ih je dosta bilo, kao i problem sa kanalizacijom. Pa što se sada dešava po tom pitanju, da li
Trenutno smo u fazi pregovora, znamo da je ovaj taj veliki projekat... To je veliki problem zapravo ovdje u fazi. Pa i dalje je to veliki problem. Kanalizacija zaista, pogotovo u nekim mjestima gde je, ovaj, kao što je Stara Paza, Vojka, Nova Paza, koja su malo niža od ovog dela u Podunavlju, gde malo su viša, pa to malo bolje funkcioniše, naravno, ovaj... Mi smo u fazi pregovora projekat javno-privatno partnerstvo, izgradnje kanalizacije kroz projekat javno-privatno partnerstva. Što to znači javno-privatno partnerstvo, da objasnimo samo malo? Kad znači da ćemo pronaći investitora. Mi smo u fazi razgovora veoma, da kažem, blizu realizacije investitora koji će izgraditi kanalizaciju na teritoriji cele naše opštine, negde ovaj, u svim naseljenih mestima. Rok izgradnje je po tom, kažem, projektu 3 godine, a 20 godina taj investitor bi upravljao kanalizacijom, odnosno kroz priključke i korišćenje kanalizacije vratio svoja sredstva i zaradio ono normalno što treba da zaradi. I taj projekat je jako dobar. Mi smo uspeli sa jednom projektom, sa projektom javnog privatnog partnerstva izgradnja puteva u svim našim neasfaltiranim ulicama i to je jedan projekat koji je zaista... To je ovdje pilot projekat, kako bih rekla. Jeste, mislim da se nigde u Srbiji nije desio tako dobar projekat. Mislim, ta vrsta projekta i da je to ovaj, se pokazalo kao jako dobro. To je, ovaj, znači, asfaltirali smo negde oko 38 kilometara sporednih ulica i negde oko 116 ulica, gde ovaj, sada u narednih 5 godina investitor će kroz održavanje naših lokalnih puteva to sve naplatiti i naravno zaraditi ono što je sasvim normalno u svim projektima gde neko ulaže svoje sredstva. Tako kažem, to je sličan princip, mislim, ne znam da sam dovoljno da bi građani razumeli. Stvar je znači u tome da kroz korišćenje kanalizacije i kroz priključke investitor se naplati. Opština je garant toga svega da ovaj će to naravno biti realizovano i da će građani redovno servisirati svoje obaveze. Samo da pitam, dok se stiglo sa putnim pravcem Stara Pazova-Banovci, u kojoj fazi je sada taj? Pa to je upravo ovaj deo puta koji sam rekao, to je faktički druga faza je ovaj ugovorena, to je sa Putevi Srbije 60%, opština 40%, ovaj, i očekujemo, kažem, Ministarstvo saobraćaja da izda dozvolu regulisanja saobraćaja za vreme radova kada prođe sezona zimske službe. Prosto u ovom periodu se takve dozvole ne izdaju i negde smo tu, eto, sada trebamo stali. Tako da očekujemo negde, mislim da je to negde polovino marta objektivno da krenu ti radovi. I to je faktički druga faza do nadvožnjaka, sledeća faza, naravno... Prva je završena. Prva je završena, sledeća je, ima još dve. Sljedeća je do Starih Banovaca i četvrta u naselju, samo Stari Banovci. Očekujemo da kad završimo onu u drugu, onda ćemo naravno razmišljati o trećoj i četvrti. Pomenuli ste da ćete dosta ulagati u zdravstvo, prosto to je budžetom predviđeno i premijer Aleksandar Vučić je rekao da će 2017. godina biti prosto godina ulaganja u zdravstvo. I dokle se tu stiglo kada je Stari Pazovi, na čemu sada radite? Jeste, ja moram da kažem da mi smo za 2016. godinu kao našu najbolju ustanovu proglasili Dom zdravlja koji zaista funkcioniše izuzetno dobro i veoma smo zadovoljni i ponosni na to zato što jedan od rijetkih doma zdravlja koji nije prosto najprostije kažem dužan prema svojim dobavljačima nego funkcioniše potpuno ovaj regularno i plaća sve svoje obaveze. Mi smo puno, zaista i do sada ulagali u zdravstvo. Sve naše ambulante su dosta dobro sređene, uređene. Gledat ćemo sada i razgovarati skoro sa direktorom da poboljšamo broj lekara i tako dalje, što je malo i problem. Problem ovde sa lekarima koji ne ostaju, tako odlaze u veće gradovi? Pa, naravno, uvek je njima želja da odu u Beograd, ne u veće gradovi, nego u jedan veliki grad. Mi smo ovde na jako blizu Beograda, tako da ovaj, ali međutim i sada sve bolji uslovi u Staroj Pazovi, evo, polako dovode do situacije da lekari iz Beograda žele da dolaze da rade u Staru Pazu. Zato što su stvoreni jako dobri uslovi i kažem, uvek smo i napominjali 2014. godine smo mi ovaj, formirali odelenje za dijalizu, što je bio veliki doprinos ljudima koji boluju od te teške bolesti, da građani Stare Pazove koji boluju te bolesti imaju uslove da dijalizu obavljaju u domu zdravlja u Staroj Pazovi. Da to je, naravno, svake godine, odnosno svakog meseca u dogovoru sa
direktorom Doma zdravlja, mi obnavljamo nešto od opreme, tako da mnogo toga je obnovljeno. Ove godine imamo u planu da najviše radimo na Domu zdravlja u Staroj Pazovi i Domu zdravlja u Novoj Pazovi. Pošto ste opremili sve domove zdravlja novom? Jesmo, da, jesmo, mnogo nove opreme. Kažemo, ove seoske ambulante dosta su uređene, sređene u prethodnom periodu, zaista smo sve obnovili, sve ambulante. Krenuli smo, kažemo, od onih najmanjih seoskih gde je gde smo se trudili da građani imaju iste uslove kao i ovim, da prosto rečeno, gradskim. Da smo sad ovakvom nevremenu kao... Jeste, naše, imamo jedan plan koji je za Niš, tiče Doma zdravlja, to je da napravimo jedinstvenu hitnu službu. Mi trenutno imamo tri hitne službe, jednu Staru, jednu Novoj Pazu, jednu u Banovcima. I pošto non stop nam svake noći dežuraju tri ekipe, prosto smo shvatili da je mnogo bolje da na jednom mjestu napravimo, izgradimo jedan objekat, jednu zgradu hitne službe gde bi tri ekipe istovremeno dežurale, što bi bilo mnogo efikasnije. Jer ako jedna ekipa u Staroj Pazi ode na teren, nema druge ekipe. Ovako, ako bi se tri ekipe bile na jednom mjestu, bilo bi mnogo efikasnije. Na tome ćemo raditi u narednom periodu i tražimo trenutnu lokaciju. Razmišljamo da to bude negde upravo kod ove raskrsnice i ovom kružnom toku o kojom smo pričali, koja je nekako centralna raskrsnica na teritoriji naše opštine. Rekli ste da čak i lekari dolaze da rade u Pazovu, a zanimljiv je podatak da je 14% tako prosto pala nezaposlenost u vašoj opštini i da je sad negde oko 2000, je li tako, ako se ne varam, samo tako nekako ni trenutno nisam baš precizno informisan, ali zaista je razgovaram često sa ovim velikim kompanijama, pogotovo iz zapadne... Kažemo, prošlu godinu. Jeste, da. Pa najjednostavnije se objasniti da je 2011. godine podatak, da je 2011. godine u Staroj Pazovi bilo 9400 zaposlenog građana opštine Stara Paza. Danas je, odnosno pre nekoliko meseci, poslednji podatak je bio 17800 građana Stare Pazove u stalnom radnom odnosu. To su zaista impozantni brojevi koji govore koliko je se u tom smislu otišlo napred. A znamo da cela naša zemlja je posvećena stabilizaciji u tom privrednom smislu, gde ljudi treba naći posao, da naravno žive sa svojim porodicama svog rada, i mislim da smo mi tu zaista napravili jedan veliki uspeh. Prosto veliki broj kompanija stranih i domaćih, i naše kompanije domaće svakodnevno imamo kontakte gde se proširuju, primaju veći broj. Prosto je sada već jedna nestašica radne snage i sada dolazimo, ja sam ranije često govorio o tome, jednu situaciju što je jako dobra i prosto smo očekivali to da će sada velike kompanije da se bore za radnike. Niko sada više neće da se, svako će gleda da sačuva svog dobrog radnika, i prosto sada dolazi do konkurencije gde već mora, i što se tiče plate i ličnih dohoda, da te kompanije vode računa. Evo sada očekujemo, kažem, početkom maja otvaranje Lidla. Već je raspisan konkurs gde oni primaju više od 200 radnika, plan je da prime oko 450 radnika, i sada već ove neke kompanije koje se brave sličnim delatnostima, kao što je Deleze, kao što je Delta Transport, kao što je Milšped, strepe za svoje vozače, viljuškare, tako dalje, te specifične zanimanja, zato što ova nemačka kompanija, kako polako se stvari odvijaju, imaće mnogo bolje, davaće mnogo bolje lične dohotke, odnosno plate radnicima. I sada kada dolaze kod vas građani, na šta se oni najčešće žale? Vi često razgovarate s njim, stvari pa jeste, da. Vi ne primate samo klasičnu građane, nego vi čak se nađete na ulici ili bilo gde. Naravno, da, ja prosto tako živim jednostavno i kao i ranije, i jako često i jednostavno jako dobro poznajem sve te probleme građana. Mislim da sve je to klasično, svako ima neke svoje specifične probleme, ali generalno ne znam ni šta bi izdvojio. Mislim da i što se tiče socijalnog programa, gde obično u svim opštinama, jer svi predsjednici imaju, da kažem, nekih problema, mi smo dosta i tome dali veliki doprinos da oni građani koji najteže žive od ove godine, kao i svake godine prethodne, svako od tih porodica će dobiti po tonu i 200 uglja, i sada smo trenutno... 1000 tako porodica obezbedili? Pa mislim da... 1000 najsiromašnijih? 1500 do kraja celog programa. 1500 porodica bi trebalo da dobije po tonu 1,2 tone uglja, gde otprilike to
njima puno znači, pogotovo sada mi uvek malo kasnije krenemo kada, ono što se kaže u toj prvoj fazi zime, i lakše sada kad ovo je trenutno u toku ta podela i gde vidim da je to jako dobro prihvaćeno i zaista vodimo računa da to stvarno budu oni, one porodice kojima to znači. I paketiće za decu, to paketiće, je standardno? Da, to je sve standardno, godine, jeste, da. Standardno i nekako već smo to i navikli i nekako ni ne obraćamo posebno pažnju, ali znam koliko to znači deci i to su jako lepi paketići, trudimo se da to zaista budu paketići koji će da obraduju tu decu kvaliteti sa igračkama, a ne samo da forme radi podelimo paketiće i znam da su građani zadovoljni, to sam oko nove godine se kretao i video. Tako da, problema uvek postoji, građani uvek imaju problema, ali kažem, mi se trudimo, pomažemo koliko možemo, ali najvažnije je ovo što mi radimo, to je da se stvore uslovi da ljudi mogu da se zaposle, da prosto žive od svog rada, oni su njihove porodice. Ako smo pomenuli decu i paketiće, da pomenemo taj modern objekat vrtića u Belegišu, u vašem Belegišu. I ono što je interesantno, ovde se čeka na upis čak koliko dece. Nema liste čekanja, da. Jednostavno stvoreni su uslovi i kapaciteti i ove godine ćemo proširivati vrtić u Staroj Pazovi. To je isto planirano budžetom. Trenutno tu negde najviše nekih problema postoji. U ostalim mestima ima dovoljno mesta u vrtićima. Mi imamo još u planu da gradimo dva vrtića, to je u Vojki i u Starim Banovcima u narednom periodu. Inače, svako mesto gotovo i svaka sredina, kažem, ima modern, funkcionalan vrtić gde ima dovoljno kapaciteta i mesta za svu decu. Ranije, naravno, je bilo problema, bili su uslovi da soba roditelja zaposlena, pa i tako dalje. Sada je uslov da neko želi da se upiše i upiše svoje dete u vrtić. I na tome ćemo raditi i dalje. To su velike obaveze, velike troškovi. Ako samo napomenem da 320 radnika radi u našim vrtićima, to je dovoljno govori koliko je to da se sve to finansira lokalna samouprava, odnosno opština, to dovoljno govori koliko su to velike obaveze, ali s obzirom da se radi o našoj deci, mi naravno na tome nećemo stati, kažem, još ćemo nastaviti sa izgradnjom ovih vrtića, što sam pomenuo, u ovim mestima u kojima nemamo adekvatna rešenja, odnosno imamo, u Starim Banovcima smo mi iznajmili nekoliko objekata, preuredili u vrtiće, ali sada želimo da izgradimo vrtić koji će biti u vlasništvu vrtića i koji će biti, znači, namenjen isključivo za te potrebe. Stara Pazova je jedna od retkih opština u kojoj je natalitet visok, što je jako interesantno. Jeste, i to kažem, ja veoma smo ponosni, svake godine imamo veći broj prvaka u našim školama, to je jako lepo. Prošle godine bilo 40 dece više, ove godine 30-40 dece više u prvim razredima i naravno da se tome radujemo i primetno je prosto i da polako, kažem, u Staroj Pazovi dolaze ljudi da žive iz drugih sredina. A to je razlog sigurno zato što nalaze posao. Znači, opet kažem, se vraćamo i sve je povezano i sve je negde privreda u pitanju i sve je negde važno da vodimo računa, da stvaramo taj ambijent, da ljudi mogu da rade, da imaju uslove. I da budete privlačni investitorima. Naravno. Znaš što je jako bitno, još zapomenemo, je i to da je u toku izgradnja hrama. Možete kažeti nešto više samo gde se nalazi tačno lokacijski i to je naše naselje Banovci Dunav, koje je preraslo zaista prosto Novi Banovci, Stari Banovci, Banovci Dunav i taj deo Podunavlja pa i Belegiš se razvijaju zaista iz godine u godinu, je primetno sve veći razvoj tih mesta i ukazala se potreba da građani tog dela naselja žele da se izgradi jedan hram. Mi smo učestvujemo u tome, opština sa Srpskom pravoslavnom crkvom, i verujem da u narednih godinu dana dve će taj hram biti izgrađen. Isto tako u tom delu u narednim godinama mislim da ćemo ove godine raditi, pripremati projektnu dokumentaciju, želimo da izgradimo jednu osnovnu školu za taj deo naselja, pošto što je u nekim ranijim godinama to bio jedno manje naselje koje je bilo praktično priključeno Novim Banovcima, ali kažem, kako se sve to razvija, zaista to sada postaje jedno ozbiljno naselje i pomalo počinje da liči na jedan mali gradić.
Ja, vi ste nedavno bili i u Mađarskoj, ako se ne varam, tako tamo da. Ste čak predstavljali tako projekte koje... Pa jeste, iskoristili smo je... Vi ćete memorandum, je tako, sa nekim evropskim gradovima? Jeste, je, jeste. Iskoristili smo jedan moment gde se jako dobro, jako približila politika naše vlade, mađarske vlade, na zajednička zajednica, jedan dobar odnos naših premijera, premijera Aleksandra Vučića i mađarskog premijera, i naravno videvši to, mi smo odmah želeći da to iskoristimo, kažem, takvu dobru političku atmosferu, bili u Mađarskoj, u našoj ambasadi u Budimpešti, predstavljali našu opštinu mađarskim investitorima, pozvali ih ukoliko žele da dođu da ulažu kod nas, i naravno napravili kontakt sa nekoliko mađarskih gradova da bi mogli da pratimo pretpristupe fondova Evropske unije, da zajedno sa njima konkurišemo. I to su naravno i posticaji za privrednike ovde, tako jest. Ima i poseban fond u autonomnoj pokrajini Vojvodina, i ono što je interesantno, vi sada pretpostavljam imate dobru saradnju sa autonomnom pokrajinom, što nije bio slučaj ranije. Mi sada imamo izuzetno dobru saradnju, znači, kao i sa Republikom. Naravno, da, zato što sve se promenilo, i velika želja pokrajinske vlade i samog premijera Mirovića zaista da se uključi u rad što više lokalnih samouprava, i prosto onaj ko bude znao to da iskoristi, imaće zaista veliku mogućnost. Gotovo i sada su ponovo raspisani određeni projekti, konkursi kod fondova pokrajinskih, gde treba samo pratiti pokrajinski sekretarijat, isto tako imaće puno u ovoj godini 2017. konkursa gde treba pripremiti projekte na vreme, konkurisati. Mislim da sada je velika šansa. Mi očekujemo zaista veliki doprinos razvoju Stare Pazove od pokrajinske vlade. I pokrajinski premijer je već bio u poseti Stare Pazove. Jeste, bio je, da, i sve smo se dogovorili u principu, i mi smo, on je zaista zadovoljan saradnjom sa opštinom Stara Pazova i u prethodnom periodu, i time ono što smo mi predložili kao naše želje, da što ćemo mi konkurisati, što mi želimo da nam pokrajinska vlada pomogne i finansijski i u svakom smislu. Tako da očekujem zaista da će to biti efekt. Pa već jeste, već je u prethodnom periodu, pred kraj prošle godine, bio konkurs kod, kažem, pokrajinskog fonda za kapitalno ulaganje, gde smo mi to konkurisali za tu raskrsnicu s kojom smo pričali, dobili 70% sredstava. Mislim da bi trebalo malo da pričamo sada i o predsjedničkim izborima. To je nešto što nas prosto čeka, redovni predsjednički izbori, i premijer Aleksandar Vučić je rekao da će saopštiti ime kandidata oko 15. februara, ako se ne varam. Pa evo, neko vaše viđenje, da li je rano da prosto kažemo, ostalo još neki... Ma naravno nije, mi smo... Srpska napredna stranka se priprema već za te izbore, zato što prosto nama nije bitno ko će biti kandidat. Mi znamo da svako onaj ko bude kandidat, to je kandidat Srpske napredne stranke, i mi već radimo, zaista u fazi smo podmakloj priprema za te izbore, govorim za opštinski odbor Stara Pazova, jer jednostavno brzo će to sve da dođe, da priđe, i koliko ja vidim da kandidat Srpske napredne stranke će pobediti sigurno. Jednostavno, građani prepoznaju jednu veliku borbu premijera Aleksandra Vučića na čelu vlade republičke, jednu veliku borbu za jednom Srbijom koja će konačno da se okrene životu svojih građana, konačno da se okrene privredi, konačno da vodi računa o tome kako će građani da žive iz godine u godinu sve bolje, i mislim da to prosto prepoznaju građani, da tu neće biti problema, s tim što naravno nikada ne treba reći sve je gotovo, kao u sportu, tako i u politici uvek treba se pripremati, voditi računa. Mi ovde kao lokalne samouprave ili opština, ili ja kao predsednik opštine, smo negde ambasadori te politike, i dosta građani kroz nas gledaju politiku jedne stranke, i tako da moramo da vodimo računa i da svakog momenta budemo posvećeni boljem životu građana naše opštine i naše Srbije, i mislim da ukoliko budemo pratili premijera Aleksandra Vučića, i ako budemo tako radili, da dugo nećemo imati problema da imamo poverenje građana.
Znači, opštinski odbor SNS u Staroj Pazovi je već pripremljen, tako, pretpostavljam da i sa građanima razgovarate, pa kad ste već pomenuli da oni očekuju da se bolje živi, pretpostavljam da pričali ste sa njima, šta kaže? Naravno, zaista jedno veliko poverenje, kažem, u premijera i u politiku Aleksandra Vučića, da je politika okrenuta tome da za bolji život građana naše zemlje. To je ono što građani prepoznaju kao dobro politiku, to je ono što građani žele. Niko više ne želi da razmišlja o nekim prethodnim vremenima, o nekim teškim vremenima, zato što jednostavno u biti čoveka je da gleda u napred ono što je bilo, ne može se promeniti, ali sada ovakva politika koja garantuje gotovo jedan prosperitet, jednu stabilnost, jednu sigurnost, a to je sve ono što je premijer Vučić i Republička vlada radila do sada, stabilizacija budžeta bez deficita, pričao sam o budžetu u opštine, sve je to negde povezano i slično, samo što je ono viši nivo, ovo niži nivo, tako da to je ono što građani pozdravljaju i zaista se vidi jedno raspoloženje građana da se takva politika nastavi, a to znači da predsednik Srbije ostane kandidat Srpske napredne stranke, zato što to ne bi menjalo trenutnu politiku i ono o čemu Srbija teži, ka čemu ide. A kako komentarišete ove sve učestalije napade vaših političkih protivnika? Oni su već i krenuli u kampanju, već imaju i spotove spremne. Nisam primetila da Srpska napredna stranka još uvek krenula. Ma prosto... Tako agresivno kao oni u kampanju. Prosto jednostavno mislim da je neozbiljno takav način kampanje, napada, njihova kampanja je već, se vidi da će biti posvećena napadima na Srpsku naprednu stranku i mislim da je to jako neozbiljno i da to neće doneti ništa. Pošto, kažem, već smo videli da građani prepoznaju ovu politiku koja je potpuno u interesu građana Srbije, tako da prljava kampanja, mislim da nema više mesta i da polako Srbija izlazi iz tih vremena kada je bila što prljavija kampanja prema protivniku, to bolja kampanja. Ne, sada treba pričati o onom šta ćeš da uradiš, za šta si sposoban, šta znaš da uradiš, da bi ti građani verovali i da bi, naravno, na kraju glasali za tebe. A vi ne očekujete dakle incidente kao u protekloj kampanji i ove godine? Evo, imali smo opet prekid tribina Srpske napredne stranke, to je nešto što se ponavlja, što je bilo i u prošloj kampanji. Pa, prosto, ne znam šta bih rekao za to, to je to toliko... Čak i za izbore za mesne zajednice, ako se sećate, bilo je da. Da, to je toliko bez veze da prosto jednostavno mi moramo da shvatimo jednom da svako ima pravo da razmišlja svojim glavom. Ne može neko ko razmišlja drugačije da dođe i da ne dozvoljava onom ko... Ali naravno tu su bili građani koji to žele da čuju. Znači došlo je nekoliko građana i to pogotovo iz drugog mesta, pričamo o Beški. Jer naravno da znam, Beška je tu u komšiluku i poznajem ljude i video sam te snimke, nisam bio na toj tribini, ali video sam snimke i znam, video sam te ljude. Znači, jednostavno ti ljudi koji su tu želeli da dođu, a to čuju, ne može neko da dođe iz nekog drugog grada, da to njima brani, ja to uopšte ne mogu da razumijem, zaista. Vidi se da je to incident planiran, da su to plaćene osobe da prave incidente, ali mislim da više to da i naša ministarstvo unutrašnjih poslova spremno da sve to dovede u red i to više u tome. Nema smisla uopšte više na taj način da reaguje, o tome pričamo, da zaista treba da dozvolimo da to bude jedna kampanja, kažem, ponovo podvlačim, da pričamo o tome ko je šta sposoban da uradi, koliko može da uradi za ovaj narod, za ovu državu, da se živi bolje. Jednostavno, ja očekujem da evo sada ovi izbori su jesu ključni i prekretnica negde da se nastavi ta politika Aleksandar Vučića pre svega i sada srpske vlade, da jednostavno ta politika prosperiteta, napretka u svakom smislu, da ne sme niku, da su građani svesni, ne smo dozvole se sada to preseče i zaustavi. Kako vi Srbiju vidite ovako u jednoj rečenici posle izbora? Ja zaista ovi izbori, rekao sam da su prekretnica i posle ovih izbora vidim u narednom periodu za jedan kratak period jednu srećnu Srbiju, jednu Srbiju zaposlenu gde će građani imati svoj posao, gde će se baviti svojim poslom, gde će sa svojim porodicama živeti od svog rada. Evo, za kraj da vas pitam još, ne znam da li je tačan podatak, ali Stara Pazova će 2017. postati grad, tako da biće status grad.
Pa mi, mi radimo na tome, da će to biti 2017. ili 2018. nisam siguran, ali sigurno jako ozbiljno i studijezno radimo na tome. Prosto status grada je jedna politička odluka koje Ministarstvo za lokalnu samoupravu predlaže Republičkom vladi pa Republičkom parlamentu. Šta to zapravo znači, šta to donosi? Upravo to hoću da objasnim koliko je to važno za, za naše građane i mi se pripremamo i posle toga kada se donese ta politička odluka, sva ostala ministarstva su važna u smislu da se sve institucije republičkog nivoa koje funkcionišu na teritoriji naše opštine dobije viši status. Da bi to sve se sprovelo, mi se jako ozbiljno pripremamo time što navešću primjer samo recimo Ministarstvo pravde gde mi recimo kao bi dobili status grada, dobili bi i privredni sud, a pričali smo malo koliko je privreda u Staroj Pazovi razvijena i jeste veoma razvijena i koliko je bitan privredni sud za, za naše privrednike i za naša preduzeća, ali mi smo, kažem, u toj u pripremi da se to desi dogradili zgradu suda, proširili, adaptirali i stvorili prostor da može da stvorimo uslove gde bi taj privredni sud na kraju kraja mogao se smestiti. Isto tako kupili smo veliki prostor od Erste banke, negde oko 1200 kvadrata u centru Stare Pazove, da bi proširili neke druge institucije kao što je PIO fond, kao što je socijalno, kao što su te sve institucije republičkog nivoa koje su sada odelenja u Staroj Pazovi, da bi poreska uprava, da bi to sve podigli na nivo filijala. Znači, moramo da stvorimo uslove, da ozbiljno na tome radimo, jer u principu, ako bi samo politički dobili status grada i ako ne bi bili spremni na to, trebalo bi sve republička ta ministarstva, te svoje institucije da dižu na viši nivo, a to bi jako dugo trajalo i jednostavno u toj situaciji da li ima sredstava ili nema sredstava, ovako mi se, znači kažem, aktivno za to spremamo, ili što se tiče policije, da dignemo na viši nivo, da obezbedimo prostore, da se otvori stanica policije u Banovcima, ali moramo adekvatan prostor da obezbedimo i tako dalje i tako dalje. To je jedan zaista obiman posao, ali kažem, mi smo već podmakli u svemu tome. I naravno da pre svega Pazova, zbog broja građana, zbog veoma razvijene privrede, to i zaslužuje, što je naravno preduslov svega, ali kažem, mi se veoma ozbiljno za to pripremamo i kažem da će, i očekujemo ćemo to jako brzo znači, prepoznaće to kod nas i republička, odnosno imamo već saznanja i boravio je skoro i državni sekretar za lokalnu samoupravu koji je upravo o tome razgovarao, ali kažem, želimo da to sve pripremimo studiozno i da to se vide efekti toga kad postavimo grad. Znači, dobijanje statusa grada će dovesti i investitore, jer prosto će biti zadovoljeni i svi drugi elementi. Naravno, no, tako je, mnogo bolji uslovi, jer evo, znamo, u Staroj Pazovi ima više od 1000, recimo, preduzeća, a Privredni sud je u Sremskoj Mitrovici, tako da sve te obaveze prema Privrednom sudu, ta preduzeća i privrednici Stare Pazove moraju da rešavaju u Sremskoj Mitrovici, a mi ako dobijemo status grada, imat ćemo Privredni sud u Staroj Pazovi. Naravno je to mnogo povoljnije za investitore, pošto se nalaze sve u svom mestu. Tako da i ostale stvari, ostale te republičke institucije koje su jako važne, prerašće na viši nivo. I evo za kraj imam još jedno pitanje samo, na čemu trenutno radite kada je reč o projektima? Evo sad u januaru, šta je sad u toku? Pa malo pre sam rekao da trenutno smo aplicirali, konkurisali u Ministarstvu privrede ponovo. Ima jedan zaista jako... To je stvari najave jedne dobre saradnje sa Ministarstvom privrede. Jeste, ali zaista jedan jako dobar projekat gde se finansiraju infrastruktura u industrijskim zonama. I mi smo konkurisali za put od kružnog toka kod firme Deleuze do kružnog toka kod servisa Volvo. To je faktički od Nove Pazove do Novih Banovaca za izgradnju paralelnog puta uz autoput, koji bi veoma bio značajan za razvoj te industrijske zone i očekujem da će to da prođe i da ćemo na proleće, kada negde se to sve završi, početi izgradnju tog puta koji bi jako puno značio za dalji razvoj, kažem, privrede. Želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala što ste bili moji gosti večeras. Hvala. Poštovani gledaoci, vidimo se sledeće nedelje. Hvala vam na pažnji, prijatno večer.